Pratili ste kolegu za klavirom. Kakvi su vaši utisci eto posle nastupa u Pirotu? Pa prijatni. Normalni. I smo dobro domaći? Pa jest, da. Fino je sve. Ispalo je lepo. Jedino što smo, kažem, krenuli smo jutro sam iz Beograda, pa da smo stigli malo smo zumorili, ali još uvijek mislim na cipele koje sam zaboravio. A to se uopšte nije videlo, onako da. Publika je bila skoncentrisana na što one dobro, melodije da. Koje su dopirale iz vaših instrumenta i zaista da. Ste se potrudili i boga mi bilo je jako lepo. Pa jeste, to je, da kažem, neki uobičajeni repertoar i kao što je rekao moj kolega Miljković, široki onako spektar ima svega. I klasična muzika, koliko god mi da je hvalimo, je samo jedan, da kažem, od boja u čitom jednom spektru različitih boja koje muzika može da pruži. Dakle, govorimo o različitim stilovima muzičkih koji sve mogu da budu. Ne mislim samo na klasičnu muziku, nego i elektronsku i, kažem, sve to ima neko svoje mesto. Kako pravite repertoar? Prosto negde je razumljivo da svi autori žele da se razlikuju od drugih, da imaju nešto svoje autentično, po čemu će ih publika pamtiti. Eto, otkud vama ideja da napravite ovakav program? Pa ja sam to prepustio kolegi Miljkoviću. Ovaj koncert više liči na njega. Ja bih možda neke stvari možda i drugačije odradio, ali to je sasvim normalno. Svi smo mi različite ličnosti i svako ima nešto posebno. Ali ste lepo onako ukomponovani, lepo to izvodite. Da, meni je velika čast što sam mogao da svirem sa ovim sjajnim umetnikom. Tako da... Hvala i vama, pa izvolite ponovo kod nas. Hvala.